Kultura i umetnost u narednim minutima. Ja sam Dragan Vučelić. Počinje Kulturni dnevnik. Iz sadržaja emisije izdvajamo. Premijerno prikazan film Nebesa Srđana Dragojevića. Na sceni Narodnog pozorišta premijerno izvedena predstava Vlasti sabrana nedela. U galeriji Vitamin X multimedijalna izložba Mihaela Milunovića. Vodimo vas na Direrovu izložbu u Londonsku nacionalnu galeriju. Gost kulturnog dnevnika Jean-Max Collard, kustos centra Pompidou u Parizu. Provokativna filmska priča koja se bavi izazovima hrišćanstva u postsocijalističkom društvu, film Nebesa Srđana Dragojevića, premijerno je prikazan večeras. Crna komedija sa elementima fantastike, zasnovana na prozi francuskog književnika Marcela Emea, Nebesa su film o veri u čuda, u Boga, o veri među ljudima danas u jednoj zemlji negde u istočnoj Evropi, gde je dojuče bio socijalizam i ateizam. I onda je došao kapitalizam, čije vrednosti su lako prihvaćene, za razliku od onih hrišćanskih. Hrišćanstvo su prihvatili za sada na nivou rituala koje poštujemo. Kapitalizam smo prigrlili. Dišemo ga punim plućima, jel da? Ne znamo dok će nas to dovesti. I interesantno je ovo sve u doba ove pandemije koja je mala apokalipsa, da je ovaj film koji je čekao godinu i po dana završen da se prikaže. Meni je jako veliko zadovoljstvo pre svega zbog toga. Ova hrišćanska alegorija, kako Nebesa naziva njihov autor, preispituje brojne pojmove: greh, žrtvu, idolopoklonstvo, zajedništvo, odnos prema novcu, slavi i bogatstvu, odnos prema umetnosti. Glumačka podela je ona iz prve postavke Regiona. Ksenija Marinković kao Nada, Gora Navojec kao Stojan, Nela Mihajlović kao Borka. Borka je izbeglica te 93. koja se nađe u tom nekom izbegličkom naselju u Beogradu, sa svojom najboljom prijateljicom, prvom komšinicom, pokuša da spase svog komšiju od Božijeg čuda. Nada je neko ko bi, kako bi nazvala, to je jedna malo sitnija duša. Ona svemir, niti Boga, niti ništa od toga nije spoznala, nju je njena pragmatičnost odvela duboko, duboko u neki bezdan. Cijeli taj proces iznijeti, izdržati, svaki film je čudo, a pogotovo kad se radi baš o čudima, onda je čudesno. Nakon uspešnog starta na filmskom festivalu u Lokarnu i predpremijera na domaćim filmskim festivalima, Nebesa su konačno u bioskopima. A kako je ova priča o čudima i veri u njih rađena u koprodukciji svih šest bivših jugoslovenskih republika, svaka od njih čeka i svoju premijeru. U Narodnom pozorištu na sceni Raša Plavović večeras je premijerno izvedena predstava Vlasti sabrana nedela Branislava Nušića u adaptaciji režiji Milana Neškovića. Nešković je nedovršeni komad Vlast velikog srpskog komediografa dopunio delovima iz još nekoliko njegovih komedija koje obrađuju isti fenomen. Ljudska priroda, a ne dnevna politika, u centru je pažnje nove predstave Nacionalnog teatra Vlast i sabrana nedela. Šta se dogodi kada se jednoj familiji posreći da joj zet bude izabran za ministra i kako vlast menja čoveka? Pitanja su koja predstava postavlja. Ne bavimo se nikakvom dnevnom politikom, ne iz straha, nego mislimo da ne zaslužuje u tako velikom delu i u Nušiću, u Nacionalnom teatru, da se time bavimo. I zaista mislim da smo napravili nekog jako neobičnog i eklektično žanrovski i stilski modernog Nušića. Komedija koju je Nušić pisao pred smrt ostala je nezavršena. Završavali su je na svoj način reditelji koji su komadu do sada postavljali na scenu. Milan Nešković je odlučio da predstavu zaokruži drugim Nušićevim komadima koji razmatraju fenomen vlasti. Više od 30 Nušićevih različitih likova igra šestoro glumaca. Ovo je ljudska priroda unutar u situaciji kada se dočepa vlasti, kako se odnosi ka tome, gramzivost, moralne naposrnuća, moralna iščašenost, vrednosti koje su unutar toga i tako dalje. Tako da
trebalo bi da, naravno, smeh ne bude banalan, nego da izazove i neku oporost i zapitano se da ide iz nekog, jeli, prepoznavanja, pa to da izazove humor, da ne bude jeftini banalan humor. Kad se kaže vlast, mi uglavnom mislimo na ono što se najčešće pominje u medijima, to je politika i država. Međutim, vlast se itekako uvukla u porodicu. Dobro treba da razmislimo ko se u porodicama, brakovima, vezama igra vlasti, ko misli da ima vlast nad kim. Poigravanje žanrovima, kostimima, šminkom donosi predstavu koja je i crtani film, i nemi film, i reklama i lutkarska predstava. U svakom slučaju donosi ogledalo na pozorišnu scenu, ono Nušićevo. Dobro obratite pažnju, da li ste u njemu možda baš vi. U galeriji X Vitamin otvorena je multimedijalna izložba Mihajla Milunovića. Na ovoj postavci, posle 6 godina, koliko nije izlagao u Beogradu, Milunović se predstavio svojim najnovim radovima, nastalim u različitim medijima pod nazivom Dijamant. Novi beogradski izložbeni nastup internacionalno uspešnog Mihajla Milunovića u galeriji X Vitamin. Akteri njegovog serijala Diamond Head doslovno imaju blistave dijamantske glave. Milunović i u Diamond Headu ispituje mračne strane savremenog sveta, odsustvo humanosti ili neki novi status humanog. Diamond Head je za mene u stvari ono što sam dijamant i jeste, jedna savršena struktura, kristalna, koja u stvari podsjeća čak i simbolički u stvari na strukturu filozofske misli, znači nešto što je vrlo uređeno, striktno ohlađeno. Njegovi koloristički bogati prizori za nas su male misterije. Atmosfera čudna, poput sna koji istovremeno muči i intrigira. Milunović nas svojim radovima zbunjuje, izaziva nelagodu i radoznalost. Sadržaj koji ja upuštam kroz radove, u stvari vuče posmatrača da kako kažem, skine neku vrstu koprene od te objektivne realnosti koje nam se predlaže, kako je kažem, i da usvoji možda pravac koji ja dajem za čitanje određenih odnosa, situacija, struktura. Kustos ističe da dijamant, simbol luksuza, prestiža, preciznosti u Milunovićevoj draguljarnici prelama slojevite kolorite naše stvarnosti, često osvetljavajući one nijanse pred kojima zatvaramo oči. Mislim da Mihajl ovom izložbom postavi pitanja i na neki način, iako te slike veoma privlačno deluju kroz taj kolorit i živopisno, one negde upućuju posmatrača da preispitivanje i često izazive određene osjećaje nelagodnosti. Koliko se to desi, onda nam možda i nije dobro. Radovi Mihajla Milunovića nalaze se u prestižnim muzejskim zbirkama u galeriji X Vitamin do 15. decembra. Izdavačka kuća Prometej objavila je prvi sanskrtsko-srpski rečnik autora doktora Momira Nikića. Reč je o značajnom poduhvatu, a u leksikografskom smislu specifičnom, jer se radi praktično o skupu nekoliko rečnika. Jezik na kom su napisani najveći epovi svetske književnosti, Ramajana i Mahabharata, i prva gramatika, zabeležen je pre 3.500 godina. Decenija intenzivnog rada Miomira Nikića rezultirala je klasičnim rečnikom sanskrta, jedinog takve veličine i složenosti na nekom od slovenskih jezika. Kad se otkrio sanskrit negde u 19. veku i kada je počelo objavljivanje tih knjiga, praktično je nastao jedan kulturni zemljotres. Naučnici su rekli da ništa više i značajnije nije se desilo posle renesanse nego otkriće sanskrita. Najpre, naravno, što je to bila potvrda jedne teze da su svi indoevropljani zajedničkog porekla. Prema rečima autora, ali i mišljenju naših najboljih lingvista, postoji velika sličnost između sanskrtskog i srpskog jezika. U fondu od 70.000 sanskrtskih reči naznačeno je preko 5.000 srodnih. Znanje sanskrita, to je ono što je ključno da se shvati. Nije znanje jednog starog, jednog mrtvog jezika koji je i kao takav važniji za nas nego što je grčki i latinski, nego znanje svog jezika pre svega i saznavanje identiteta Srba. Osim leksikona sanskrtsko-srpskih srodnosti, rečnik u leksikografskom smislu predstavlja skup značenja morfologije, etimologije, akcenta, izvora za sanskrt i indoevropskih komparacija.
U galeriji RTS-a u toku je izložba posvećena sećanju na jedan od najvećih zločina nemačkih okupacionih trupa nad civilnim stanovništvom tokom Drugog svetskog rata u Kragujevcu pre 80 godina, 21. oktobra 1941. Večeras je u okviru izložbe održan okrugli sto pod nazivom Krvava jesen 1941. Kragujevački krik, na kome se u svetlu istorijske građe, arhivskih dokumenata i dokumentarnih zapisa govorilo o ovoj surovoj odmazdi i streljanju nedužnog stanovništva u Kragujevcu. Od ove nedelje na našem prvom programu počela je da se prikazuje crnohumorna serija Advokado scenariste Nikole Kolje Pejakovića, koji potpisuje i režiju zajedno sa Sašom Hajdukovićem. Priča ove crnohumorne serije zasniva se na priči o borbi pojedinca da se otrgne od nametnutih stereotipa i konzervativne sredine. Kako kaže reditelj Saša Hajduković, najveći izazov bio je naći tačni filmski izraz za tekst Nikole Kolje Pejakovića. Naći nekako formu koja će da bude dovoljno autentična i dovoljno svoja, da nekako bude potpuno originalna, da dobro korespondira sa tekstom. U središtu priče je sredovečni advokat Brana Pundravac, tumači ga Ljubomir Bandović, koji živi sa majkom, tetkom i bakom i neoženjen je. Iako ima dosta uspeh u odbrani onih koji su prekršili zakon, Brana je nezadovoljan svojim poslom i svojim životom. U želji za promenom i begom od sredine, pod uticajem najboljeg prijatelja, Belog, tumači ga Nikola Kolja Pejaković, iz dana u dan upada u nove probleme. On je pristojan čovjek koji živi u principu kako bi trebalo, jel? A sve oko njega se ruši i svaki put pokazuje da je potpuni haos. Tako da njegovo balansiranje na toj tankoj žici i njegova naivna želja da nekako, ako promijeni posao, da će time da se napravi neki red u njegovom životu, su motorove serije. U ovoj crnohumornoj komediji, koja oslikava tipično balkansko podneblje, igraju i Mirjana Karanović i Jasna Đuričić, Branka Katić, Mira Banjac, Vojin Ćetković, Sergij Trifunović i drugi. Serija Advokado emituje se na prvom programu RTS-a svakog radnog dana od 20 sati. Prva velika izložba nemačkog renesansnog umetnika Albrehta Dürera posle gotovo 20 godina održava se u Londonskoj nacionalnoj galeriji do kraja februara naredne godine. Kroz preko stotinu slika, crteža, printova i pisama, ova izložba prati Dürerova putovanja širom Evrope, oživljavajući i samog umetnika, isto koliko i ljudi i mesta koje je posetio. Prateći njegova putovanja preko Alpa, Italije, Venecije i Holandije, izložba istražuje na koji način su Dürerova putovanja pokrenula razmenu ideja sa holandskim i italijanskim renesansnim umetnicima, kako su doprinosila njegove znatiželje i kreativnosti i širila umetnikovu slavu i uticaj širom Evrope. Kao mladi umetnik pred kojim je blistava budućnost, veliki nemački renesansni majstor nije samo putovao, već je i učio, upijao, širio ideje i razvijao se kao slikar. Na izložbi su prikazani eksponati pozemljeni iz muzeja i privatnih kolekcija širom sveta, uključujući i čuvenu Madonu sa detetom iz Vašingtonske nacionalne umetničke galerije. Izložba počinje prikazivanjem Dürera uz druge umetnike njegovog vremena. Ovde njegovi apokaliptični dubrezi pršte od vatre i divljih životinja. U ovom razdoblju ključni su printovi, jer se brzo naprave, jeftini su za izradu, lako se poklanjaju i bukvalno možeš da ih nosiš svuda sa sobom. Njegovi portreti neverovatno ozbiljnih ljudi sa šešira su veličanstveni. Njegovi crteži ženske glave izgledaju kao da su napravljeni od kamena. Printovi viteza i svetaca, kao i sve prisutni osjećaj melanholije, su izuzetni. Njegova poslednja slika Svetog Jeronima suva i oštra. Nije ovo dakle samo priča o putovanjima jednog čoveka, već o tome kako su njegove ideje putovale, kako su se širile poput supervirusa i pomogle da se promeni tok umetnosti. U Muzeju savremene umetnosti u Beogradu danas je održana konferencija Muzeji savremene umetnosti u proširenom polju, koja je okupila neka od najznačajnijih imena muzejsko-kustoske prakse u Evropi. U radu konferencije učestvovao je i Jean-Max Collard, kustos Centra Pompidou iz Francuske, koji je gost kulturnog dnevnika. Dobrodošli. Bonsoir, merci.
Da li je ovo vaš prvi dolazak u Beograd i pretpostavljam da ste imali priliku da u Muzeju savremene umetnosti, gde je konferencija održana, pogledate izložbu Vladimira Veličkovića, pa kakvi su vam utisci? Donc oui, c'est ma première visite à Belgrade, ma première fois en Serbie. Je suis très heureux de pouvoir commencer à découvrir la scène artistique de Belgrade. Umetničku scenu beogradsku i dakle obišao sam izložbu Vladimira Veličkovića i ta izložba mi je bila zaista impresivna. Samo mesto po sebi je moćno, a platno je. Ja sam već bio upoznat s njegovim radom. On je bio, on je radio u Parizu i radio tamo na akademiji. Dakle, znao sam njegov rad, ali videti takvu retrospektivu koja obuhvata sve od početka njegovog rada je zaista impresivno i to mi je bilo otkriće. Koje su polja delovanja u ovom novom milenijumu institucija, kakvi su muzeji savremene umetnosti? Alors c'est très vaste la question de l'activité. C'est pour nous le Centre Pompidou, si vous voulez, c'est pas simplement un musée. Le Centre Pompidou, c'est même une entité pluridisciplinaire. Il y a aussi une bibliothèque qui accueille 4000 personnes par jour. Vous avez aussi des salles de théâtre. Vous avez aussi du spectacle vivant. Et moi, je m'occupe d'un programme un peu spécifique qui est toutes les conférences, tout ce qui est débat, colloque, tout ce qu'on appelle finalement la parole, le discours. Eh bien, moi, je suis en charge de ce programme. Ja sam zadužen za to. Vi ste zaduženi za odeljenje za kulturni razvoj Centra Pompidou, poverena vam je škola, pa nam recite nešto o tome. Oui, alors le programme de l'école est en fait un programme que je mène, mais qui est un programme de cours en ligne, qu'on appelle des MOOC, et donc ce sont des cours accessibles à tous sur l'histoire de l'art contemporain, évidemment, sur le moderne et contemporain. Et en ce moment même, sur le site web du Centre Pompidou, on a un cours en anglais gratuit, accessible à tous, sur les femmes artistes du 20e et du 21e siècle. Et donc j'invite tous vos spectateurs à venir s'inscrire i pozivam sve vaše gledalce da se upišu i da prate taj kurs, kao i ostale kurseve Centra Pompidou, jer su oni svima dostupni. Imamo i kvizeve i predavanja i zaista je veoma poučno. Bavite se istraživanjem veza između književnosti i izložbe. Vi ste posvećeni istraživanju književnosti izvan knjige, da tako kažem. Pokrenuli ste i prvu književnu nagradu Centra Pompidou. Objasnite nam to vaše interesovanje i ko sve može da dobije tu nagradu. Alors oui, moi j'ai une grande passion pour les relations entre la littérature et les arts. C'est vraiment un objet qui m'intéresse énormément. Et j'ai eu la chance de découvrir qu'en 40 ans de Centre Pompidou, puisque le Centre Pompidou existe depuis 1977, il n'y avait pas eu de prix littéraire. Donc j'ai proposé au Centre Pompidou de créer ce prix littéraire, mais qui va récompenser non pas des formes conventionnelles de littérature, mais qui va essayer de récompenser toutes les formes que peut prendre aujourd'hui la littérature. Et donc ça peut être de la littérature sur les murs, ça peut être de l'expression dans le livre, ça peut être aussi de la littérature hors du livre, ça peut être de la littérature performée, racontée, orale en quelque sorte, bref, et numérique aussi, évidemment, dans le monde du digital. Et donc, ce sont toutes ces formes qu'on essaie de récompenser. Et ce qui est intéressant, c'est que cette année, pour la 5e édition du prix, il s'avère qu'on a une artiste qui a le prix d'honneur, qui est une hongroise, Katalin Ladic, qui est à la fois poète et artiste, et puis une autre plus jeune poète et artiste qui s'appelle Nora Turato, qui a eu le prix de l'année, qui est née à Zagreb, qui est une de vos voisines croates, et qui est vraiment une artiste absolument passionnante. Donc qui peut le recevoir? Eh bien, c'est un prix international qui récompense des figures assez remarquables de personnes qui se situent à l'intersection des arts et de la littérature. M. Kolar, najljepše hvala što ste bili gost naše emisije. Merci pour votre invitation. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Gledali ste Kulturni dnevnik. Ostanite uz RTS-u.